Naš gost danas je gospodin Vojislav Paunić, istraživač stare istorije, zabranjene istorije, istraživač nečega što nas teraju da zaboravimo. E sad zašto? Dobar dan i dobro nam došao, gospodine Vojislav. Dobar dan, bolje te našao, hvala što si me pozvao. Kažite nam za početak, priča je o kolu. Kažite nam, evo, šta je nekada, pošto je kolo stari srpski simbol i danas je od UNESCO je priznat kao jedna, kao nematerijalna baština. Šta je zapravo kolo za Srbe i kada se kolo pojavljuje i kako ono, šta ono predstavlja u našoj istoriji? Dobro pitanje. Kolo, vidi, kolo je jako važno za Srbe i možemo da ga nazovemo trikom naših predaka. Kolo je jedan ritual u kome se stvara jedan moćan energetski levak. I ono što je bitno za naš rod, to je da su preci znali da se uz pomoć takve kružne igre i takvog rituala razmenjuje kako energija, tako vibracija, tako i tečnosti između ljudi koji se drže za ruke. Kolo kao narodni običaj, ne mogu da ti kažem tačno od kada on postoji, zato što ja mislim da bukvalno od iskona kolo se igralo, naročito oko vatre, od možemo reći te znane praistorije, a verovatno i mnogo pre toga. Znači, sam obred kola postoji među svim slovenskim narodima, znaš, neki ga zovu orao, neki ga zovu obruč, Rusi ga zovu horovod, mi, kod nas u Srbiji ima više naziva, zavisno od kraja Srbije, kolo, oro, trupanje. Znači, sama igra je uvek prožeta nekim veseljem, pozitivnim emocijama i stvara se taj pozitivni energetski levak. E sad, kolo može da se, kao što sve stvari mogu da služe za dobro, one mogu da se iskoriste i za neke loše stvari. Tako da postoje naravno načini da se taj dobar običaj i lep trik naših predaka, gde se rod zapravo leči i energetski i fizički i vibraciono, dovede u vezu i sa nečim drugim. Zavisno ko i kako sprovodi ritual. Pojasni nam malo, znači vrednost kola, jel tako, kaže se da je, pošto smo mi narod koji se klanja suncu i kome je sunce zapravo, za razliku od nekih drugih naroda koji se klanjaju mesecu, i kolo kao naš ritual izvodi se, uglavnom izvodi se po danu, po suncu, tako. Jeste, znači, ono neka zakonitost kako je najzdravije igrati kolo, to je po danu, po suncu. Vrlo je poželjno da bude neki vetrić, ako ima tekuća voda i još ljudi mogu da budu u dodiru sa majkom zemljom, to jest bosi da igraju to kolo, neobavezno u opancima, znači ako je letnje vreme, to je idealno. Ti onda se igraš sa svim elementima, pa čak i sa etrom, jer se taj stvar energetski levak koji jako pomaže ljudima u svakom smislu, popravlja od raspoloženja do fizičkog stanja čovjeka. Tako da kolo je predviđeno da se igra danju, tako je osmišljeno. E sad, pomenuo si te druge narode koji su više okrenuti nekim lunarnim, odnosno noćnim aktivnostima. Naši preci su smatrali da to nije dobro. Zato što mogu da ti kažem da se, na primjer, kod starih Slovena noć je smatrana za doba kada čovjekovo energetsko polje opada, to je prva stvar, najslabije, a tada su najaktivnije te tamne sile, odnosno ti energetski paraziti koji, mogu da ti dam primjer kako to može da se vidi u nekom prirodnom okruženju i zašto se dešavaju neke stvari, zašto deca beže kod roditelja u krevet. Zato što dete samo po sebi oseti intuitivno da mu energetsko polje nije dovoljno jako i kada dođe noć, kada dođe vreme za spavanje, ono se osjeća slabijim nego što jeste i beži u tu auru roditelja. A kada roditelji spavaju zajedno, još dođe dete, to su tri neke energetske obloge koje čuvaju čoveka od tih energetskih parazita, tamnih sila. Tako da ti strahovi noći nisu bez razloga, jel? Koje su to, sve kad smo spomenuli, koje su to narodi koji praktikuju tu, koji se klanjaju mesecu? Pa vidi,
radi se o Nordicima, znači uglavnom tamo Skandinavija, ali najprostranjeniji i najjači od tih naroda je velika, to jest Britanci, odnosno Angli, jel? Nećemo, moramo da podelimo, zato što Velšani i Irci nisu isto što i Englezi, jel? Znači, moram da navedem Engleze. I sve gde su oni imali sferu uticaja, kroz neke, kako bi rekao, trikove ili tajne poteze, uvedeni su ti lunarni rituali koje ljudi čak možda i ne znaju da ih sprovode, a sprovode ih. Tako da, ne znam da li sam objašnjavao Britaniji. Britanija je jako ostrvo koje je sastavljeno od ljudi koji su zapravo prognani od strane naših predaka. I oni rade sve iz te neke iskonske mržnje na tome da oni budu antiprotivni nama. Znači, oni ne vole sunce, vole da se klanjaju tim tamnim silama, to su za njih bogovi svom nekom egregoru, za razliku od našeg naroda koji bi trebao da bude sunčani narod. Jer mi, mislim, cela ta teorija odakle smo mi seže do tog naseljavanja planete i tog večno sunčanog kontinenta Darije. Grci je zovu Hiperboreja. To je bio jedan kontinent odakle smo mi svi zapravo, tu smo zasejali život i odakle smo potekli. Bio je na severu, delila su ga četiri rečne površine i bila su četiri plemena rase na tom kontinentu. E, tu se, na primjer, igralo kolo stalno. To prosto se zna da je kolo u stvari pozdrav suncu i lečenje samog roda. E sad, ti narodi koji su naklonjeni tom noćnim ritualima i koje bi nazvali lunarni, oni mogu te običaje naše da iskrenu na mnogo načina, pogotovo što ti prvi izgnanici u Veliku Britaniju su vrlo dobro poznavali običaje predaka, su proterani sa prostora gde su se ti obredi sprovodili. Tako da, kolo kao obred se prosto provlači kroz svaki ritual. Znači, evo sad, uskoro po tom staroslovenskom kalendaru ide nam prvo dan ognje boga, čuvara kućnog ognjišta, Semagl, pa onda ide Jarilo, koji je predao svoje atribute, odnosno Sveti Đorđe u hrišćanstvu preuzao atribute tog boga. I za sve te praznike se sprovode određeni rituali koje prinose se neke trebe bogovima, mole se bogovi da bude dobra setva, dobra žetva, da bude beričetno, da se probudi život, da krene proleće, da krene leto, ono što je najvažnije posle teške zime koja se završila. A ti narodi koji se bave tamnim obredima, oni rade naopak, oni iz svog nekog neznanja i materializma rade na tome da ne bude podrške životu, to je prva stvar, a druga stvar da njihovi obredi njima donesu kako energetsku, tako i materijalnu korist. I sad to elementarno neznanje dovodi do baš velikog problema. Naš veliki problem je što oni ne shvataju kad unište skroz život, onda ni oni neće imati odakle tu energiju, niti svoje materijalne potrebe da podmire. Tako da, uopšteno njima time se bave. Sad, pošto je postao materialistički svet, znači ima puno toga o čemu možemo da pričamo, ja ne bi sad zalazio u tome, znači o masonima, gde je sve to preraslo, ti njihovi obredi. Prisustvovali smo i motiv našeg razgovora i kad smo se čuli i dogovarali se oko ovoga, zapravo kolo koje je igrano na ovu veliku ravnodnevnicu 20. marta, koje je igrano dole oko spomenika koji je opet pun rituala na jednom vrlo interesantnom mestu koje je energetski vrlo interesantno. Znači, kolo koje je odigrano tu noć. Vidi, znači, pošto sam ja naklonjen izučavanju te baš drevne staroslovenske i starosrpske istorije, znači, definitivno je tako. Spomenik ti je isto što i kod starih Slovena kumir, znači, statua koja treba da podseća na nekog velikog pretka.
Međutim, vrlo čudno mesto izabrano za taj spomenik i vrlo čudne okolnosti su se dešavale oko tog spomenika. Ja mislim da sam jedan od retkih koji nije učestvovao u tim debatama, da li on stoji na krstu, da li je mesto, drži mač mesto krsta, da zašto je tako, koliko grešaka ima u onom ispisanom tekstu, da li su greške ili su prosto namerno, pa ni sam znak pored spomenika na gomila grešaka nekih istorijskih. E sad, znači, to je nekako tendenciozno napravljeno, jer Beograd je energetski, i nije čudo što je tako, jer smo na toj nekoj raskrsnici između istoka i zapada, pa može se kaže između severa i juga. Na takvom je mestu, ne znam koliko ljudi znaju, to sam ti pominjao, ispred Beograda teče 7 reka podzemnih, koje imaju svoju energetsku neku vrednost, koja svaka tekuća voda donosi nešto svoje. To mesto se baš nalazi, ja bih rekao po onome što sam ja istraživao, na čvorištu sliva tih reka. Tu se prosto one slivaju u Savu. Te tamne sile, uvek ti ljudi koji rade za tamne sile, ne znam, šta ja tu ne znam jedino, koliko oni znaju šta su uradili. Znaš. Hteli su da sprovedu taj tamni obred i to je tačno. Znači, uveče su igrali kolo oko spomenika čovjeku koga više nema među nama, znači nije u pitanju ništa što ti daje energiju, tako, nema vatre, nije bilo tu, nije bilo nikoga ko je neki obred sprovodio koji je u svrhu svetlih sila. I zapodjelo se kolo pod lozungom borbe za slobodu, jel neke, da se oslobodimo maske, pa ja nešto ne vidim da smo se oslobodili, Srbi igraju kolo na kraju nekog slavlja ili kada je slavlje okončan, znači već su se venčali ljudi, znači zna se da su oni venčani pa se slavi, jel, to što je. Ti igraš kolo u sred ničega, prvo ništa se nije dogodilo, ispričao si šta si imao, došao si na mesto koje je energetski jako čudno, ta energija može se iskoristi i na jednu i na drugu stranu, znaš. Nije obavezno da to čvorište reka može samo za zlu energiju i za tamne sile se iskoristi. I za podela škola oko spomenika, vrlo nejasno, čak liči da je nedovršen iz tog neznanja ritual. Da li će probati da ga ponovi i ko je to tačno organizovao, ja ne mogu da ti kažem jer ne znam, ali ne liči na obred naših predaka, niti liči na nešto što ide u pravcu svetlih sila. Tako da, eto, moram da se složim tu s tobom da definitivno liči na da ne bude prejaka reč, ali na tamni ritual. E sad, ono što je najgore u svemu tome, to se vrlo često u našem rodu dešava, gomila ljudi može da učestvuje, a da ne zna u čemu učestvuje. To je najvjerojatnije bio slučaj da ti ljudi naopak su svi znali. O tome se radi. Jedan, dvoje znalo, ostali su tu i dobre namere. Jeste, sad tu, ako je odrađeno to što u što mi sumnjamo, ti ljudi neće imati efekat kola koji sam pominjao na početku. Znači, ta energija neće porasti u njima dobra. Neće im porasti to energetsko polje, neće se bolje osjećati, nije ih ponela, pazi, ti kad igraš kolo, tebe nosi plima radosti, tu se ljudi raduju, zašto postoje ono podviriskivanje, smejanje, pa se u raznim kolima stavljaju praporci, to je obred koji privlači sreću. Ovde toga, znaš, nije bilo. Jednostavno, bojim se da ti ljudi su možda sebi iz neznanja napravili. Možda je bilo tamo ljudi koji su stvarno imali želju za nekom većom slobodom, ali su sebi samo napravili još gore. Ja, mislim, ne stavljam se tu ni na jednu stranu, jer ja lično smatram da taj način da se dođe do oslobađanja od ovoga nije dobar. Mislim da tim izlascima na ulicu prosto samo se troši energija ljudi koja prosto se neće odraditi to što je najavljeno. Ja. Niko sa vlasti neće promeniti svoju politiku zato što je par hiljada ili par desetina hiljada ljudi prošetalo ulicom, znaš. Tako da, po meni je mnogo bolji sistem okretanje ka prirodi i onome, o čemu ja uvek volim da pričam, to je to da su naši preci živjeli u toj harmoniji sa prirodom. Oni su znali kako te elementarne sile da upravljaju njima i mnogo je bilo lakše, mnogo je bilo manje prljave tehnologije koja je dovodila do ovoga. Mi imamo sad, znaš, jedan od tih rituala tamnih i seča drveća.
Ja ne znam da li je i u poslednjih 10 godina najviše posečeno drveće u Beogradu od početka mog saznanja o Beogradu. I to rade ljudi na vrlo čudan način, sad tu ne znam ni da li da kažem da je to neznanje. Vidi da posečeš cer, bukvu i hrast na Kalemegdanu i dovezeš palme da zasadiš, za mene to suludo. Znači, i onda objasniš narodu da te palme su ne znam gde rasle pa su se navikle na malo na hladno pa će one tu preživeti, mislim, potpuno suluda priča, znaš. Tako da, bojim se da su ti ovaj, već tamni rituali dosta ureženi u vladanju ovih sila koje vladaju u Srbiji i morat ćemo baš da se borimo dosta protiv toga. Ne znam isto koliko je poznato ljudima, pored svih ovih divnih deponija, ovih čuda, ove plastike s kojim ne znamo šta ćemo, malo pa pukne ona lančanica pa nam zapuše branu i to, Srbija uvozi ovaj, otpadnu plastiku. Mi je uvozimo, znači zvanično neko daje pare i uvozi to vamo. I to ti je vrsta, vidi, svako gašenje života i ne podrška životu, samim tim uništavanje ekološkog života, spada u tamne obrede i donosi ono što je antiprotivno svim našim običajima što su nam ostali preci, znači donosi očaj, donosi beznađe, malodušnost, nevoljnost i rod više nije to što je bio, nije nastrojen na širenje roda, na rast roda, na ponovno razmnožavanje. To možemo da vidimo po natalitetu isto. Tu imaš, ove cifre su negativne već, ja mislim, 30-ta godina. Ovo, i to dobro negativne, mi imamo baš ono, po jedan manji grad nestane u Srbiji svake godine. A to, šta nam govori, ili će se neko drugi naseliti ovde, ili prosto zarad svojih sitnih, tih materijalnih, ovaj, kako bi rekao, dobiti benefita, i da se izrazim tako na engleskom, ti adjutanti i niži podanici tamnih sila su spremni da ugase život ovde da bi dobili nešto svoje. Eto, tu po meni ta borba mora da krene od kuće, mora krene od vaspitanja. A to vaspitanje bi moralo baš da bude usmereno ka tome da se ne lomi drveće, da se ne prlja, da se ne zagađuje, da bez kiselnika vode i zemlje da su čisti, rod neće preživeti, tako da ne, besmisao je onda bilo šta drugo planirati, ako to sve uništiš, ne vidim kako ćeš dalje da vodeš život. Tako da, ovaj, da se vratim na to prvobitno pitanje, dakle smo krenuli, to što su igrali kolo oko spomenika, ne deluje ni malo dobro, eto. Donosim da ti pokažem, znači, kakav je to princip bio kod naših predaka. Znači, oni su imali, pošto su bili u tom životu u harmoniji sa prirodom, imali su princip balansa. Znači, sad trenutno pokazujem crnog boga. To je kod starih Slovena božanstvo koje je predstavljalo, kako bi rekao, apsolutni smisao zla, odnosno, ono što je tamno i zato se i zove crnog bog, jel? On predstavlja princip lošeg. Nasuprot njemu je bio belo bog. Belo bog je bog koji je predstavljao princip dobra, svetla, princip svega onoga za što se zastupaju naši preci. Međutim, ono što treba naglasiti, zašto dolazi do toga, sudaranja i tog kod ljudi ponekad greša kad učestvuju u nečem što ne bi trebalo, je to što mi, svako u sebi ima deo belog boga, ima deo crnog boga, znači imaš tu, što bi ljudi rekli, i svetliju i tamniju stranu. I sad u tom balansu je ključ, onaj ko ume da nađe balans, onaj ko ume da bude zao i ljut kad treba u nekoj odbrani sebe, svog roda, svoje porodice, svoje zemlje, a da opet s druge strane bude blag i okrenut svetlu u svim drugim aspektima svog života, to je idealno. Ali, znaš, nije lako. To teško se dolazi do tog balansa.
Pogotovo što život na ovoj planeti, a mi smo tu dosta doprinjeni, dosta smo ovaj krivi, nije uopšte lak, znaš. I ove današnje vrednosti i materijalizam nas tera vrlo često da zastranimo ili na jednu ili na drugu stranu. Imaš ljudi, znaš, ne valja ni skroz, da ne pomisli ljudi da je belo bog dobar, a ovo je skroz zao. Znači, ako skroz imaš u sebi samo tu blagost, nagrabusit ćeš s druge strane, nećeš moći da izguraš. Tako da, svi ti obredi u kojima pričamo se u stvari svode na to kod ovih svetlih sila da se nađe pravi balans, da se nađe ključ ravnoteže. E, a ono što sam rekao na početku, tamne sile imaju to elementarno neznanje da je njih taj balans ne interesuje, neka svoja korist samo i, kako bih rekao, nikakvu viziju za kasnije nemaju. A to se ovaj loše završi uvek, mislim, prosto kroz stotine hiljada godina istorije se to uvek loše završavalo. Nekad je trajalo kraće, nekad je trajalo duže, ali se uvek loše završavalo. Pitanje je opet vezano za 20. mart, to je bila Todorova subota. Ko je bio Todor u toj mitologiji slovenskoj i kako se zove, ko su bili Todorci koji su najverovatnije jedna od mogućnosti, jer mi ne znamo zapravo precizno koji su ritual oni radili, možemo da mi postavimo samo da se radi, kako ste rekli, o tom engleskom, nordijskom ili ono, tim lunarnim božanstvima koji su oni prizivali. Ali ono što je negde verovatno, zato što je izabrano Todorova subota, da ima veze i sa starim, iz mitologije starim Todorom i njegovim Todorom. Vidi, ove godine, mislim da čak ni to nije slučajno izabrano, jer je ta ravnodnevnica, znači, pre samog Vesninog dana, tog 20. je sunce tačno izašlo na isteku i tačno zašlo na zapadu i bila je ta ravnodnevnica, ali se poklopilo sa tom Todorovom subotom. E sad, šta su Todorci? Todorci su demonska bića iz mitologije naših predaka. Ne mogu da tvrdim da li su postojali ili nisu, ali mogu da opišem šta su. To je biće jako slično kentaur, ali nije kentaur, to liči da su srasli čovjek i konj. I Todorac je počinjen takozvanom hromom Dabi, odnosno nekome ko se smatrao kraljem tog podzemlja, odnosno ako bi kod naših predaka mogli da nađemo pandan paklu, to bi recimo bio taj, to podzemlje odakle dolaze te tamne sile i energije. Todorac je biće koje se hrani kako krvi i mesom, tako i dušama. Znači, to nije biće koje je predstavljalo se u toj mitologiji, uvek imao bić i imao je, nije se to, nije to, ne može da se nazove sablja, već je to ne neki metalni šilja koji im je sekao glave i šta je već radio. Biće koje u stvari služi za, ako malo dublje čovjek uđe u tu mitologiju, Todorac bi trebao da bude onaj koji skuplja dobru energiju, prosutu energiju, energiju tih koje je pobedio i predaje to svom nadređenom koji kasnije kanališe tu energiju u drugom smeru, ne ka smeru sunca i svetlosti. Tako da, ako su prizivali Todorce na Todorovu subotu, to je baš loša priča, to nije nikako dobro. I iznenađuje me da su tako dobro izabrali, da se pogodio datum i subota baš da je pala. Znači da je to onda neko tendenciozno radio, neko ko zna šta je radio. To prosto može jako loše se završi, pogotovo što ja smatram da gomila tih podanika tamnih sila zapravo nisu više u vezi sa svojim tim, da ih nazovemo bogovima ili egregorima, i prosto rade stvari po nekom nasleđenom po nekoj nasleđenoj intuiciji, ali nemaju koga da pitaju, ne znaju tačno šta dalje. Tako da prave baš veliki haos. Dešava se da je to baš loše.
Inače, 20. marta, ono što su naši preci radili za dana, je bio obred koji se negde u Srbiji naziva bele poklade, ne znam, u Rusiji maslenica. To je obred posle zime kada ljudi shvataju da je već proleće na pragu, prave se kod nas određene poslastice od kiselog testa, ne znam, u Rusiji se prave palačinke, kod raznih naroda ima sad još drugih poslastica, gde ljudi prosto goste se, jer znaju da posle zime dolazi period leta, period novih obreda, svetlih obreda, ali setva, žetva, dolaze periodi kada čovek i rod može sebe da obezbedi za sledeći težak period, a sledeći težak period je zima ponovo, jel? Tako da, ovaj, vrlo, vrlo nezgodan trenutak i vrlo nezgodan datum izabran za sprovođenje tamnog obreda. Mislim, nezgodan za nas koji ne podržavamo takve sile i takve obrede. E sad, da li to znači da, oni, mislim da ste negdje rekli da oni jednostavno će morati da još koji put urede ovaj sličan obred? Da će se ponavljati? Pa, ja mislim da ga završili nisu, bar ne uspešno, a zavisi ko ovde to organizuje, da li ta ima dovoljno znanja za to što radi, a ako je to stručniji u tom smislu čovek ili podanik tih tamnih sila, on će prvo pokušati da to ponovi. Na koji način, ne znam, vrlo čudna stvar se desila, mislim da je skoro baš odlomljen čak krst sa dela spomenika dole. Juče, da. Vrlo interesantna priča, pošto je to uradio, ako sam dobro shvatio, Afganistanac, koji neće biti krivično gonjen. Malo mi je neverovatno da je to uradio slučajno iz svog neznanja, neće biti krivično gonjen i kao sad mi treba da verujemo da se to slučajno dogodilo. Prosto ne znam gde vodi to što rade, jer nisam u tim vodama tamnim, ali nešto spremaju, da je, meni liči da nešto spremaju, da će ponoviti obred. Cilj ove priče jeste u tome da se ljudima pojasni jednostavno, i ja vidim da je ovoj priči koja izašla danas, jel? Se profesor Obratinom, koji isto to primetio da je jako sumnjivo to što je rađeno noću i tako dalje. I kažem, opet puno ljudima, skoro svako sa kim se čuje, isti ovaj komentar imao. Suština je u sledećem, znači ja volim da ljudi razumeju, ovo nije priča protiv kola, ovo je priča za kolo. Kolo je simbol života. Upravo. Kolo je jako pozitivno, kolo je nešto što je u našim genima, što je prosto što je naše. A ovde se radi o tome da neko hoće kolo da izigra i da iskoristi u svrhe, u tamne svrhe, i što je još najgore od svega toga, da se to radi u glavnom gradu Srbije i da se koriste Srbi koji će jednostavno na taj način tu energiju koriste da bi konačno varijantno uništavali sebe. To je ono što ja želim sa našom pričom, da mi postignemo, ljudi shvate da nije ovo ništa tako, kako da kažem, abstraktno, sve se to prosto... Ne, mislim, protiv kola niko ni nije rekao ni jednu reč. Kolo smo objasnili na početku da je u stvari amanet iz ostavština naših predaka ostavlja na našem rodu da mu bude bolje, znači to je prvo i osnovno. Drugo, jako dugo traje napad na svetle sile, i to kroz istoriju se baš kroz vekove možemo da idemo u nas, da ajde kratko ćemo da se vratimo. Naš Žrnov koji je srušen nije bio običan grad, niti je tamo ta kula koja je minirana i srušena bila obična kula, znaš, to je bila vetska kula koja je rezonovala neku energiju, imala neko značenje, tamo se vadio taj cinobarit koji prosto nisu mogli nigde više nađu, morali su tamo menju, ne znam, tone nekih puževa da bi dobili tu crvenu boju, kod nas imao toga koliko si hteo. Ljudi to ne znaju, oko Žrnova jako dugo su ranije, ne samo Srbi, dolazili su i drugi Sloveni i igrali su kolo. Postojali su određeni, jedan od tih datuma 23. april, pred Jarilov dan, kada se slavi to letnje sunce, jako puno Slovena je dolazilo i igralo kolo tamo.
Taj grad je srušen kada je kralj Aleksandar rešio da se napravi spomenik Nezvanom Ujaku, ali to je samo maskan, to nije spomenik lično Nezvanom Ujaku. Taj spomenik je postojao i pre nego što je srušen grad. Ne znam koliko ljudi znaju, koliko prate, profesor Damjanović je o tome pričao. Taj spomenik je postojao, pa je premešten i na kraju sklonjen taj mali spomenik, a napravljeno ovo čudo od tamnog crnog mermera i neću to da opisujem kako izgleda. A postoji još jedna činjenica za Beograd koju ljudi ne znaju. U isto to neko vreme rešeno se sagradi Francuska ambasada pored Kalemegdana. I tačno je rešeno na mestu gde se znalo da je sve kapište Boga Svetovida bilo nekad, jel? Pre hrišćanstva taj deo tu nije bio okupiran raznim zgradama i to, bilo je onako malo čistina i baš tu je određeno da se napravi Francuska ambasada. Znači, pokriveno je jedno od energetskih mesta koje, bez obzira što tu više nisu sprovođeni takve vrste obreda, imalo neku svoju energetsku vrednost. Opet, tu je jako blizu ono što sam pričao, Sava, postoji mogućnost i da se tu još neka od tih reka sliva ispod zemlje u Savu. Tako da, puno stvari koje mi ne znamo ili tek saznajemo našim istraživanjem, izlazi na videlo i onda nam biva žao ako smo učestvovali u nekim stvarima koje zapravo su protiv nas, a ne za naše dobrobio. Tako da definitivno nismo protiv kola ništa rekli, samo pričamo protiv tih nekih noćnih obreda gde prosto ti možeš to da vidiš u podeli dana kod starih Slovena, da ima ono prvi, drugi, treći, četvrti, peti petli, pa tek onda počinje taj dan koji je koristan za čoveka i kad čovek funkcioniše sve do... A dan se završao već u 19, znači već oko 7 uveče je bio za stare Slovene kraj tog nekog dana, znači nije se više, nisu se radile te stvari, nije se igralo kolo, nije se izlazilo u nekim grupama napolje, nije, znaš, bila je ta razlika u ponašanju. Nije slučajno ovo nagovaranje mladih isto za te izlaske od, znaš, ono, od 11 uveče pa do 5 uveče, tad je čovek energetski najslabiji, zamisli još uticaj alkohola, pa narkotika, pa takve ljude u to doba možda svašta nešto da nagovoriš. Tako da definitivno bilo kakav ritual noćnog igranja kola na nepoznato jakim energetskim mestima još oko spomenika nikako nije dobra stvar. Spomenuli ste zagađenje, spomenuli ste ovo što se sada prisustujemo tome da imamo trovanje istočne Srbije, trovanje zapadne Srbije, vidimo sad koliko to utiče i koliko je to i koliko će to da utiče osim samo ekološke katastrofe, jer već sad imamo uveliko zagađen vazduh, zagađenu vodu i Srbija je sada spada u red najzagađenijih evropskih zemalja. Kažite mi, opet sa aspekta te stare vere ili stare mitologije ili kako hoćete da to nazovemo, koliko taj narušavanje te prirodne ravnoteže će se odraziti, odražava se na narod i na zemlju? Mnogo će se odraziti. Znači, to staro naše vedanje se uvek zasnivalo na tih pet elemenata. To su... Znači, vatra, voda, zemlja, vazduh i etar, odnosno ta energetska čestica koja je bitna za nas, bez koje isto nema života. Igranje sa tih pet elemenata dovodi može da dovede do idealno zdravih ljudi, idealnog okruženja i idealne planete. Međutim, evo, to baš što si sad pomenuo, sve vodi u pravcu apsolutno drugom. Znaš, ne moramo da idemo u istočnu Srbiju, idi do Mirjevskog kanala ovde, da vidiš šta su ljudi napravili. Eno, kod Bežanijskog groblja, znači, bez obzira što je to groblje, džene u sredini izgleda kao park, s polja, Bože sačuva kako je to divlja deponija. Znači, to utiče prvo kod normalnih ljudi, znači kod onih koji vole prirodu i vole život, vole nešto normalno, stvara vrstu osjećaja poraza, malodušnosti, energetski slabiš, pa onda fizički slabiš
jer vidi sve to što smo bacili na zemlju, to kroz zemlju dolazi do vode, tu vodu pijemo, iz te zemlje rađa život, mi se hranimo od te zemlje, to unosimo u sebe preko hrane, opet fizički uništava potpuno čoveka. Čak je toliko duboko došlo, ako mi veruješ, evo sad sam dobio e-mail od učiteljice, sin treba da mi ima kontrolni koji ima naslov neživa priroda. Ako nisi znao neživa priroda, to su zemlja, voda, reka, vazduh i sunce. Ne znam kako su odredili da zemlja koja rađa život je svrstana u neživu prirodu. Znaš, sunce koje daje bez kog nema života je neživa priroda. Tako da ušlo toliko duboko da u škole ušlo da deca praktično odvajaju decu od prirode. Što ih više od toga odvajaju, a roditelji u ovom sistemu nemaju dovoljno vremena da vaspitavaju decu, mi dolazimo u sve goru ekološku situaciju, sve goru zdravstvenu, energetsku i mentalnu, normalno. Jer ti ne možeš da, ti si stalno potišten, jer kogod je i ove dok je moglo se putuje, otišao do Budimpešte, do Beča, do Milana, do Parija, ja sam u sreće, proputao sam ceo svet. Ti stalno si, osjećaš se podređeno, jer kod tebe je non stop uništeno, prljavo, posečeno. Ako njih nije tako, oni to bar dobro kriju, ako ništa drugo. Ako od nas je baš velika, velika katastrofa, veliki, veliki problem gde se ne nazire da je iko i probao neko rešenje, da. Mislim, znaš, širenje lanca na uvcu koji zadržava tone i tone otpada koji će jednom sigurno pući, znaš, svaki materijal ima ono, zamor materijala se zove u fizici, to gvožđe mora jednom da pukne. Kad pukne, to se sve juri u našu branu, ujedno tamo ima i taj rezervuar odakle se uzima pitka voda, pa se ta brana zapuši, pa nemamo struju, pa onda neko dolazi da vadi to đubri, pa ga nose, Boga pita gde, niko nije objasnio gde oni to nose, da li će da... Drugo, znaš, ne samo sve ovo što smo rekli energetski, fizički, mentalno, mi ekonomski smo u problemu, to je sirovina. Mi smo jedini narod koji baca sirovinu, znači, ne samo plastične flaše, mi bacamo i stare cigle, i stare letve, i papir, mi vrlo malo toga koristimo, i pomenuo sam to na početku, Srbija uvozi otpad. Mislim, to je neverovatno reći, ali Srbija uvozi otpad. Interesantno pitanje, kako taj ko uvozi to pravda, šta će nama te otpad? Pa kao, on to uvozi kao sekundarnu sirovinu za pravljenje nekog materijala, recimo plastične ograde. A primer mi je, znači, samo, ono što je meni bilo interesantno, kada se, recimo, skuplja kao sekundarna sirovina, skuplja se ta plastika. I kada se ona pretvori, na primjer, samelje se u onaj granulat, to su stravične pare. Kilo toga, ja sam zavljeno... Jeste, može lepo se živi od toga, da. Samo par flaša dnevno, tipa da se skupi, kad se to skupi na mesečnom nivou, tu dođe neka fina platica kad se to se proda. I sad interesantno je da mi u reklamu imamo bukvalno milione u evrima i niko se ne bavi s tim da to povadi, sami tim će oštetiti reke i zaradit će ogromne pare. Pa da, ali ti sad pričaš sa strane čoveka koji raklonim svetnim silama, ti bi da očistiš reke, da tvoj rod zaradi neki novac i da bolje živi. A plan onoga koje je uradio na nerađenju na tome, znači mi nemamo nikakvu kampanju ekološku, mi nemamo prosto, apsolutno kultura, čak i u porodici je već pokvarena ta kultura, znači pogotovo po manjim sredinama, oni imaju tu kao, paš dobro, bacio sam u reku, mislim, baciti u reku je za mene zločin, to je katastrofa. Tako da, sa strane nas gledano, to je užasno, ali sa njihove strane, oni dobijaju to, znači iseljava se narod koji im smeta, koji tu pravi problem, jer je zaparljano, nije više pogodno za život, a oni će već sad smisliti šta će dalje, mislim, ne znam koliko bi trebalo to da pominjemo, ali oni, nikakav problem njima nije da premeste narod s jedne države ili da ga prosto obriču kogumicom, a da nasele nekog drugog ko će bolje da služi, znaš. To oni, tamne sile imaju i takve planove, nije to uopšte neviđeno, niti nepoznato, videli smo šta se posljednjih 20-ta godina dešava, mislim, čitave države koje su ekstra dobro funkcionisale su uništene da bi se napravile neke koje sada ne možemo ni nazvati državom, a o ljudima da ne pričamo gde su ih rasuli sve po svetu i kako. Oni čak,
toliko su halapljivi da i znanje tih ljudi koriste. Oni će da uzmu, naravno, da ti upropaste život, da bi ti pristao za mnogo manje pare da im preneseš neko znanje koje oni možda nemaju, jer si uslovljen, jer moraš. Tako da, taj neki smisao kojim se oni vode, ta neka, kako bih se izrazio, način delovanja njihov je prosto užasan i dosta nepojmljiv za nas, ali morat ćemo da se osvestimo, da se opasuljimo, jer neće biti dobro, znaš. Ako ti naprave od države deponiju, možeš ti da pričaš šta hoćeš. Evo, skoro se desilo sa ovom rekom Pek. Prosto investitor nije bio uslovljen ničim i prosto je bakarna šljaka u reku Pek. Ta reka je mrtva narednih 20 godina. To je reka iz koje se vadilo zlato, pecala se riba, bila, mislim, zovu ga zlatni Pek kod nas. Sad je katastrofa, sad je uništeno skroz to. Mislim, kako ne, to je to što se dešava, definitivno je delo tamnih sila, ali onda i delo našeg sad već neznanja, zatupljivanja i neodgovornosti koju moramo da popravimo. Ako ne popravimo, znaš, ništa. Ako izuzmemo ovo kolo koje se igralo i koje je kako vrlo sumnjivo i negde otvoreno antisrpsko, da li postoji još neki simboli ovih dana koje mi možemo vidjeti, koji su znači naklonjeni, kako vi kažete, tamnim silama, odnosno koji su protiv ovog naroda i zemlje? Simbole misliš na građevinama ili tako da možemo da ih sretnemo? Može na građevinama, može, znači ono... Mislim, tih masonskih simbola, piramida, koje nisu za ono zašto bi piramide trebalo da služe, ima baš puno. Sad, dosta toga je sad tu sakriveno kako na arhitekturi, tako i u toj nekoj heraldici, i dosta toga se krije od našeg naroda. Oni neće nikad otvoreno, znaš, reći da taj simbol znači nešto loše, tipa onaj šestar koji koriste masoni, koji se koristi. Mislim, ja ga vidim čak na nekim izdavačkim kućama i nekim birojima arhitektonskim, gde prosto mi je sumanuto da nisu znali šta su stavili na... Onda to sve videće oko koje se može da se vidi na raznim mestima. Znači, tih znakova ima koliko hoćete, ali jedan od glavnih znakova je ovako, ako čovjek se okrene i pogleda, to je ta malodušnost, to je kada pitate komšiju zašto je zapaljano polje pored nas, a on kaže, pa svi bacaju, pa eto i ja bacam zato što svi bacaju. I onda to je to dizanje ruke od sebe, jer ako mi smo jedan, ja mislim, od retkih naroda gde su to uspjeli, oni su nas doveli u stanje da mi uopšte ne smatramo ovu zemlju svojom. Mi smo stalno nešto ljuti, stalno smo u buntu, nemamo dovoljno slobode, ali niko ne smatra ovo parče zemlje gde živimo da je naš. I onda tako sedimo na naslonu klupe, držimo noge na sedalu, lomimo sve što nam se napravi, sve tako nešto upropašćavamo, bacamo, prljamo. Kao da smo u zemlji koju treba sad uskoro da napustimo, a ona nas je jako mučila i nervirala, pa sad mi se tako ponašamo. A u stvari nije tako, ja lično mislim da mi nemamo rezervu u ovoj zemlji, ne znam gde bih otišao. Ja sam imao prilike, govorim 5 jezika, putovao sam po celom svetu, mislim, dovoljno sam školovan, mogao sam da radim gde hoću, mogao sam da odem u Ameriku, imao sam tu priliku, čak u jednom od pasoša mi stoji neiskorišćena američka viza. Eto, ja sam sam rešio da neću, rešio sam da želim da ostanem u Srbiji. I hteo sam da ovde bude bolje i da se nekako udružimo svi u tome da nam bude bolje, ali jako teško ide, znaš. Ta malodušnost koju su oni uspeli da sprovedu, koju su prosto usadili narodu, sprečava da ti na nekom poletu neke ideje, na nekoj, da kažemo, mini ideologiji, ne mora to bude ideologija, može da bude samo dobra ideja koja bi nam pomogla. Sprečava da narod napravi neki uzlet, da se malo osvesti, i kako malo se narod onako počne da se budi, oni smisle neki trik, znaš. Tipa to kola, smisle nešto što će da se
da se odradi, gde će ljudi da se podeli, uvek to je to ono, podeli pa vlade. Uvek se, mi smo stalno podeljeni. Jedni su za ovo, drugi za ono, jedni su za... Tako da, zato i postoji ona krilatica, daj Bože da se Srbi slože, jer mi, to što su nam ubacili tog crva podele, to je neverovatno koliko je dobro odrađeno. Tako da, eto i ta sama, ti sami znakovi koje viđamo, kako ja to vidim, na primjer, na arhitekturi smo pomenuli znakove, to uglavnom po Beogradu, po tim malo bogatijim zdanjima koje su zadužbinari ostavljali, možemo naći te, na primjer, masonske simbole. Ali na drugoj arhitekturi, na primjer, po selima, mi možemo i dalje nađemo peruniku, sunce u izlasku, sunce u zalasku na kućama. I šta se dešava? Dođu ljudi iz elektrodistribucije kad treba da nešto zamene na kući ili da uvedu bolje struju, i onaj keramički držač za kablo zabiju pravo u tu peruniku. Ili gazda sam po sebi uzme da radi fasadu, uzme ih. Ostruže, taj znak koji je neki njegov navrdet tu koji je gradio kuću stavio. Mislim, mnogo, iako mi tvrdimo da smo tradicionalni narod, mi mnogo malo na tradiciju polažemo. Baš nam fali to da se zamislimo za 7, 8 ili 9 kolena unazad ko je zašto i kako radio i ostavio i da to sačuvamo, jer to nije ostavljeno bez razloga. To su ti, na primjer, svetli obredi koje zaboravljamo. Koje ne sprovodimo, čuvanje nečega što je ostavljeno u manet, čuvanje tih starih znakova. Mi smo prosto ušli u neku heraldiku sa zapada, mi smo odbacili mnogo simbola. Mislim, mi smo čak i Karađorđevu zastavu, gde je tribalski simbol, odbacili. Odbacili smo mnogo, jedino što smo uspjeli to, hvala Bogu da je tako, taj znak Dararija čuvamo i dalje, Srbi su baš čuvari. To je ono što svi smatraju da je 4S ili 4 ocila, ali to je taj kontinent sa 4 obrisa kopna i 4 plemena rase. Znači, Srbi su čuvari tog znaka i nadam se će zauvek ostati. Jedno vreme i taj znak, ako se sećaš, satanizovan, baš su ono ispale malte, ne su ga stavljali u konotaciju fašizma, ali sva sreća nije prošla do kraja, tako da. Sve to ima veze, sve je povezano, ljudi bi morali mnogo pažnje da obrate na to i da mnogo razmisle pre nego što pristanu da učestvuju u nečem. To bi bilo jako važno, da ljudi počnu jako puno da razmišljaju, da ne lete, nego da se dobro razmisle šta je kako i da dobro razmisle ako nam fali ta sloboda, a fali nam, kako ćemo do nje da dođemo. Šta znači u stvari sloboda? Da li to znači da ostavimo ovu zemlju potpuno ekološki sređenu za našu decu, unuke i praunuke? Ili znači da imamo puno para, ali ne znam šta ćemo s puno para ako nemamo šta da jedemo i pijemo, to je baš... Tako da... Veliki je tu razdor, a malo je znanja i baš treba da se puno ljudi potrudi i da stalno izlaze ovakve emisije, da se tako izrazim, u etar, da ljudima dođe to buđenje prosto do mozga, da se otresu i da kažu čekaj, ovo je dobro, ovo nije dobro, ajde da vidimo ili ima smisla ili nema smisla. Jer bojim se da smo postali narod koji gleda 18 sati televizor i nikako mu nije dobro kad izađe iz te virtualne, da kažem, realnosti u pravi svet. Svuda se stvara iluzija, ta iluzija, mislim, ako gledaju serije ili gledaju, ti ako bi gledao samo televizor, ti bi mislio smo mi Švajcarska, a po tim serijama što puštaju na televiziji, sve je idealno, stanovi su idealne, kuće, polja, livade, sve je toliko lepo da je to prosto jedan raj zemaljski. Ali daleko smo od raja mi zemaljskog, tako da eto.